Lokalne izbore večeras komentira i analizira profesor na Fakultetu političkih znanosti u Beogradu, Bojan Vranić. Dobrodošli u program Al Jazeere. Kako biste ocijenili ovaj izborni dan, evo do sad, nakon svega što smo čuli od naših reportera? Dobro večer i hvala na pozivu. Što se tiče izbornog dana, on je za mene najveće iznenađenje u izbornom danu jeste proaktivnost opozicije. Ovoga puta opozicija nije ostala u svojim izbornim štabovima, već je aktivno izašla na ulicu u skladu sa jednim od slogana Biram borbu. I sad možemo govoriti, naravno, verovatno će biti jedno od pitanja i da li su legalni, nelegalni call centri i tako dalje. Naravno, čuli smo niz različitih tu tvrdnji. Kada čujemo call centri na izborni dan, nekako to pobuđuje sumnju. S druge strane, oni kažu imamo na to zakonsko pravo. Pa hajmo upravo odgovoriti na to pitanje. Je li to u skladu sa zakonom, nije li to u skladu sa zakonom? Zakon jedino poznaje da vi otprilike nekih 50, ajde da kažemo možda i 100 metara od biračkog mesta na izborni dan ne možete vršiti nikakvu vrstu promocije, propagande, agitacije, nazovite to kako god hoćete, sve ostalo je legalno. Da li ćete vi pozivati svoje glasače putem društvenih mreža, putem call centara ili bilo što drugo, to je potpuno legalno. Druga stvar je da li je legitimno i ono što mi ne možemo znati, a da pritom nemamo svedoke, jeste a šta se nudi. Ukoliko je to dobar dan, da vas podsjetimo da su izbori i da vas pitamo hoćete li izaći, da li ćete glasati za ovu ili onu stranku, to je sasvim u redu i to zakon uopšte ne prepoznaje kao problem, ali ukoliko vi kažete, na primer, evo 3000 dinara ako glasate za ovu ili onu stranku plus obezbeđen prevoz i ostalo, e to onda jeste problem jer vi time kršite član zakona koji kaže da vas niko ne sme primoravati da glasate ili da vam uskrati mogućnost da glasate. Je li sve ovo već bacilo sumnju u regularnost izbornog procesa? Nije samo bila priča o call centrima, čuli smo nepravilnosti poput bugarski voz, kolektivno glasanje i sve ono što smo mogli u stvari gledati i u nekim proteklim izbornim procesima. Dakle, je li ovo već sumnja u regularnost izbornog procesa ili nismo još u toj točki? Tu moramo napraviti razliku između, odnosno šta mislimo pod time šta je regularnost. Ako gledamo sa zakonske strane, moja pretpostavka je da, naravno, uvek će se desiti neka biračka mesta, na nekim biračkim mestima će doći do ponavljanja izbora, uočit će se različite vrste nepravilnosti, koje su tehničke karaktere i tako dalje. Dakle, ali ništa neće baciti tu vrstu senke kada je u pitanju legalnosti izbora, ali kada je u pitanju legitimitet i to da li su svi izborni akteri ovoga puta igrali fair, nisu, ali izborni akteri ne igraju fair u Srbiji duži niz godina, ja bih čak rekao i decenija. Jesu li igrali više fair nego na izborima krajem prošle godine? Je li se što pomaknulo sa te točke? Koliko su zadovoljeni oni zahtjevi oporbe i preporuke, dakle, i domaćih promatrača i stranih promatračkih misija da se poprave izborni uvjeti do ovih izbora? Je li se to dogodilo? Ovako, što se tiče kreativnosti političkog delanja Srpske napredne stranke, ona je zaista bezgranična. Dakle, mi jednostavno, ja mislim da tu zaista opozicija uvek mora da, ako je Srpska napredna stranka na 100%, opozicija mora biti na 101%. I to je jedini način da se tu, ja sam jednom prilikom isto rekao da je to jedna vrsta nadigravanja, dakle da dođe do toga. Tako da, da li imamo istu situaciju kao i na vreme decembarskih izbora prošle godine? Ne, u smislu forme, ali suštinski da, zato što i dalje je to jedna nefer igra. Samo jedan od primera, ako pogledamo recimo ovo unajmljivanje čitavih hala za call centre, sad ne znam koliko gledaoci znaju kako izgleda sportski centar Banjica, kako izgleda hala Novosadskog sajma, pazite, u hali Novosadskog sajma
odnosno u halama sajma u Srbiji se organizuju prijemni ispiti za najveće fakultete. Dakle, ogroman broj ljudi tu može da stane, pa za to vam je potrebna ogromna sredstva, što znači da Srpska napredna stranka crpe ta sredstva najverovatnije iz državnih. Hvala vam za sad.